ja, ali inače, dobro, sin, sa sinom su mi prijatelji, Marko. A ja, a ja? Ja. Yes. Ajde, moći popijete ako ja, ja ne mogu, ima, ete vas dvojica na zrata. Ja. Pa moram i ja, zašto ne? A ti si... Mora i kamen manj. Ti si... Pa, samo čašu daj ispred ovih. Pošto ima duga, dugačke ruke. Ja, ja. Ajde, čini na zdravlje. Ajde, živjeli. Ajde, pa... Znači, opet pečemo pet, za šestoga. Za 14 dana. Šestoga. Za 14 dana, šestoga. Svaka, čast, pravo. Tu je prava stvar. Sad od ovika šestoga pečemo jagnje. Jagnje, treba malo mijenjati. Pa treba, jebi. A onda ćemo u februar gamsa. Gams nije brzo naražiti. Nije. Divlje prašića, a? E, to da. Ali, treba ga ošuriti. A ja ošutim. Znaš, beskužen. Ti si mislio opalit na slavi, rekao, ubasti, nema to više. Ti ćeš opalit na slavi. Kaže, na koje oko žmiriš kad pucaš u krmač. Uči se, ja uči, treba će te to peći. Nauči se malo od mlađih ljudi, ma kako se to radi. Vidi, ima on i konverzaciju, dobro, znaš, dok snima na video. Nauči se ti. Ja, ima, ja znam. Kad sam ja pekao odove, kad ti nisi ni u jajcima. Ajde, ajde. E, vidiš, dobro sam rekao. Ipak je to 30 godina razlike. Samo što vam fali šargija, violina i pjesma. Šargija ima. Gdje? U podrugu. Ja, nagođena nije. A? Nagođena nije i fali jedna ili dvije žice. Na zdravlje. E, to. U ime krsta do malog prsta. Ja. A jebi ga, Moro, ti trokiraš. Polako, polako. Čudno je da ih nema kod kuće u pičku mater, da je to je stvarno nenormalno. Ne? A inače ovo je dole još iz ove bajka. On to prvi naljuši i onda to je. Pomiri se te naći. Čekaj, jedno ga da. Ne, stari tamo malo bliže. Nauči se, Silja, peći dlje, hoće.